Grejna sezona u Srbiji je uveliko počela, a nešto niže temperature vazduha i pre 15. oktobra naterale su nas da počnemo sa dogrevanjem naših stanova i kuća. Iako se sve više priča o prelasku sa čvrstih goriva na ekološki čistije energente zbog aerozagađenja, sa uglja na pelet, gas ili električnu energiju, u praksi to još uvek nije tako. Većina naših sugrađana i dalje koristi za grejanje ugalj i drva. Koju vrstu ogreva trenutno imate u ponudi? U ovom trenutku imamo samo ovo niskokalorično ugalj sirovu kolubaru, koja je na raspolaganju u tržištu. Ostale vrste su jako teško nabaviti i u prometu, i što je posebno važno za centralna grejanja, etažna grejanja i eto tako. Naručeno je sve što dođe brzo ode. Hvala kupcima koji su strpljivi i puni razumevanja. Sve razumem i njih i morate i vi mene razumeti, ali eto tako da. Imam u ponudi pelet. Pelet je isto teško nabaviti. Cene stalno rastu. Šta je moja preporuka? Da ljudi ne čekaju da to urade na vreme, kad jeste najniža cena proleće, tokom leta, ali već ovaj period prvo ne mogu da nabave sirovinu, znači ogrevno drvo je teško nabaviti, samim tim i pelet teže može da se proizvodi. Ogrevno drvo isto imamo, isto ga nema na tržištu u ponudi. Tako. Koje su cene uglja? Ovaj niskokalorični koji je sada na raspolaganju, cena je 8100. Cene su iste u odnosu na prošlu, pretprošlu godinu, ništa nije promenjeno. Šta mogu da kažem, jedino što nas je zatekla ova poskupljenje goriva, i tu smo malo tako da usporeni i u razmišljanju možda o tim poskupljenjima, neki su već uveli to, ja lično ne, ali razmišljam, jer samim tim ako ide cena gore, gorivu, tako se i naša zarada umanjuje. Da li je povećano interesovanje ove godine za pelet? Jeste, interesovanje je veliko, dosta ljudi su prešli na pelet, ugradnja novih peći, peleta imam uvek čitave godine. Ono što moram da naglasim jeste da radim isključivo kvalitetne vrste peleta, isključivo od bukve. Moj pelet je dole iz Prijepolja, Priboja, visoke planine koje imaju bukvu, hrast, cer, znači kvalitet peleta je samim tim visok, A klasa je. Sve veći broj ljudi u našoj opštini koji se u zadnje vreme opredeljuju za zamenu peći na pelet, jer je čistiji, ekonomičniji i pruža visok komfor jednostavnijom primenom. Samim tim tražnje za ovim zelenim energentom je sve veća. Nažalost, cena peleta je od proletos sa 21.000 dinara za tonu došla i do 30.000 dinara, što znači da je nabavku ovog energenta najbolje obaviti mnogo ranije nego što počne grejna sezona.